Pa da, evo ja sam postigla pogodak, meni je drago, ali mislim da je to opet zasluga i mojih igračica koje se borile sve do jedne i dale su svoj maksimum. U prvom povremenu držali smo se koliko smo mogli, kasnije nas je snaga izdala, ali mislim da je to opet sve realno i mislim da ćemo mi napredovati. Ovo je ipak veliki napredak za nas i želela bi se zahvaliti našoj publici koja je bila jako dobra i koji su dobro navijali za nas.